U muzeju grada počela je sa radom škola crtanja i slikanja kao i škola primenjenih umetnosti koju vodi Tijana Sićević, diplomirani primenjeni umetnik i master umetnik scenskog dizajna. Samu inicijativu za školu crtanja i slikanja je imala direktorka Olja Nađ. Angažovala je mene kao obrazovanog diplomiranog primenjenog umetnika i master scenskog dizajnera. I kao nekoga koji izuzetno puno ima iskustva i u praktičnom radu pored tog obrazovanja, koji za sebe ima i nagrade. Jedna od tih nagrada jeste Zlatni vitez, čuveni Zlatni vitez iz Moskve. Tako da je osetila da sam ja neko ko je zaista adekvatan za osobu koja će voditi radionicu, odnosno školicu crtanja i slikanja. Škola crtanja i slikanja namenjena je svima koji žele da razvijaju svoju kreativnost i svoje crtačke i slikarske sposobnosti. Škola primenjene umetnosti namenjena je svima koji žele da razvijaju svoju kreativnost, ali i uče o nekim granama primenjene umetnosti. Škola crtanja i slikanja zapravo podeljene su na dva pravca. Postoji škola crtanja i slikanja i škola primenjenih umetnosti. U okviru škole crtanja i slikanja učit će se crtanje, klasično crtanje i slikanje, dok će se u školi primenjenih umetnosti postoji četiri modula. Scenski kostim, savremeno odevanje, scenografija i dizajn interijera. I u zavisnosti od odabira određenog modula učit ćemo na koji način se formira sad recimo scenski kostim od trenutka kada se pročita dramski tekst, kako se dolazi do inspiracije, kako se kreira koncept i do finalnog krajnjeg crteža, odnosno idejnog rešenja za određenu predstavu, film ili neki drugi događaj. U toku je formiranje grupa za školu crtanja i slikanja. Časovi će se održavati utorkom i sredom od 18 časova u prostorijama Muzeja grada, a svi zainteresovani mogu da se prijave na broj telefona 064 88 22 159 svakog radnog dana od 8 do 14 časova ili lično u prostorijama Muzeja grada. Izuzetno velika zainteresovanost, ljudi konstantno zovu i mogu se javiti na kontakt koji je naveden u muzeju i tamo će dobiti sve adekvatne podatke na koji način i kada počinje, u kom terminu je koja radionica, odnosno školica. Tako da ljudi baš zovu i zaista su, ovo je jedna inovativna škola koja do sad nije postojala u Bačkoj Palanci. Za školu crtanja i slikanja nije potrebno prethodno znanje niti iskustvo. Dovoljno je da imate radoznalosti i želju da naučite nešto novo i zaplovite u svet umetnosti, u kome ćete kroz čin stvaranja upoznati lepšu stranu života. Dobrodošli su apsolutno svi koji vole da stvaraju, koji žele da nauče, da crtaju, da slikaju. Za ovu školicu nije potrebno nikakvo predznanje, nije potreban talent. Zapravo svi mi u sebi imamo talenta, samo što su neki do tog talenta došli, razvili ga, a neki nisu. Kao što je u sportu, tako je i u stvaralaštvu 5% talent, a sve ostalo je znanje. Tako da i ovde mogu da dođu apsolutno svi koji su zainteresovani, koji imaju želju da nešto stvaraju i da uče. Počev od onih najmlađih do onih najstarijih, uopšte nema ograničenja niti u tom uzrastu ko može da dođe na radionice.